Sa nama su i naša braća iz Republike Srpske, predsjednik vlade, ministar unutrašnjih poslova. Ja im se zahvaljujem što su uzeli učešće u našoj vežbi, ali što su pokazali da između Srba ne može i ne treba da bude granica, a da smo posebno tu jedni za druge kad god treba i gde god treba. Vežbu ocenjujem sa vrlo dobro. Zahvaljujem se svima i ovim je vežba završena.